Ja, znate, poslala si mi ovaj, jako draga. Hvala. Kad si počela da zajebavaš narod. Budala. Što si bre gocu bre vređala? Šta ti gocu radila? Nije lepo ti je, vrate, vođe je, vrate. Kažeš kao ko je gocu postavio ovo, ono, glupo je. E, ajde, glupo si ti fora, aj pali. Ko je uzao nož odavde, brate, ovo je veliki što sam stavio ovde. Ali moguće da to rade? Deja! Čekaj, hoćemo u velik tiganj. Pa ovaj ćemo. Velik tiganj je moj, da. Tako da možeš... Gde piše ovo... da je tvoj? Da, ja. Brate, Bane, imaš još jaja? Daj! Zašto i Miković daje sve, pa ćemo napraviti, pa ćemo izdelimo svi, ajde. Gde onaj veliki nož? Ne, više ulja. A leba nemam. Pa bez leba šta? Šta jaja šutim. Pa uzme neko nož. Ko je uzeo veliki nož? Ovde sam ga ostavio.